Dobar dan, trenutno se nalazimo na aerodromu i nažalost ne idemo, moj kolja snimatelj i ja, nigde, nego se vraćamo ponovo u studio, ali zato ispraćamo, mogu slobodno reći, našu boginju, s obzirom da je napravila totalni haos sa njenim novim CD-om i već pogađate kada kažem boginju, u pitanju je Milica Pavlović koja ide za nekoliko minuta za Sarajevo. Ćao, Mico. Ćao, draga. Ćao svim pratiocima, gledaocima, svima na društvenim mrežama i na vašem portalu. Sada kada si radila najavu, zamisli da napravimo neki prilog u avionu nekom. To bi bilo ludilo. Kada krenem na neki put, pa mislim da bi si i putnici valjali od smeha i da bi bio jedan od najgledanijih priloga. A zamisli u avionu, a idemo lupav, neki Tajland ili neki, ja. Neka da posle nam polabu. Ja. Pa na šta neka se jave ako hoće neko sve to da upakuje, finansira, idemo mi. Nema problema. Tri dana dovoljno nam je. E, hvala puno, da. Ostavila sam nekom putniku da mi napuni telefon. Što kako sam imala puno. Naši putnici, da mogu da pobegne sa sve telefonom. Mico, kako si mi ti? Ideš za Sarajevo, ja malo pre kažem, blago si mojim ljudima kako idu negde, putuju. Ja pretpostavljam da je taj putovanje preko glave, ali opet prija, jel da? Pa, zavisi kad prija, kada dođe letnja sezona, tada su zaista naporna ta putovanja, ali opet ima ona dobra strana, prespavam u avionu, tako da dođe mi kao neka vrsta odmora. Sarajevo je grad koji ja zaista mnogo, mnogo volim i jedva čekam. I tebe tamo vole, to znam. Da, jedva čekam da se družim sa sarajevskom publikom, već znam da je sve puno. Pa večeras, jel da? Tako je, večeras, klub Bahus i vidimo se. I reci mi, molim te, znači ti večera se završiš, tamo prespavaš, pretpostavljam, i vratiš se već sutra. Vratim se već sutra i sutra, hvala Bogu, moj rodni grad, moj Leskovac, jedna od najljepših diskoteka, ako ne i najljepša u državi, ABC Safir, i tamo je sve već puno, jedva čekam da odem i tamo, ostaću par dana kod svojih i radujem se. Je li imaš tremu kada nastupaš u svom rodnom gradu? Imam. Prvih pet pesama nije mi dobro. Da, osjećam da mi noge klecaju. Pa neka vrsta odgovornosti, ipak sam ja predstavnik tog rada. Jeste. E sad, šta me još interesuje? Nedavno sam bila u jednoj kafani i poručila sam tvoju pesmu. I ja kažem, jel može, mogla sam. I kod Milice, pa kao, jao, i kao, pa ja to ne znam da pevam. Zna reči, ali ne znam sad. I sada mene interesuje, su te pesme uopšte za kafanu, ili su samo za klubove, ili su za sve? Meni su nekako za sve, jer si zaista napravila pravi bum. Evo, baš juče smo to komentarisali u Grand magazinu sa nekim zvezdama Granda, kažu da ti je CD toliko zreo i toliko onako kao da si već na našoj sceni, pa mogu slobodno reći, više od 10 godina. Drago mi je zaista takve utiske i ja čujem i dolaze do mene komentari. Potrudila sam se, godinu dana sam radila na tom albumu i dali smo sve od sebe, moj tim i ja, da to izgleda i da zvuči onako kako zvuči i izgleda. Imam tu sreću u nesreći da neke pesme od ranije koje sam ja snimala ne može svako da izvede. Ovo zvuči jako ružno kad ja pričam o svojim pesmama. Ja to ne volim da pričam, ali su zaista onako, ja kažem, nabildovane. Nema puno mesta za vazduh. Mislim da i mogla sam jedna od njih. Jeste, ali ono onako nekako, tu je bitan izraz u toj pesmi, da nekako strofe više tim šaptom i u donjim lagama lepo, što kaže Bosana stručno, otpevaš i onda onako da raspališ, pokažeš raspon glasa u refrenu, a ove druge su nekako sve u nekim stakato ritmovima i zaista naporne za izvođenje, ali to je nekako, čini mi se, prednost onoga koja je autentičan i mana u isto vreme. I manje si nekako džuskala, mogu slobodno reći, novom CD-u, iako ti to radiš savršeno, ali si opet imala te neke scenske nastupe, sam pogledala sve playbackove što ste radili u specijalu kod našeg direktora Saše Popovića, to nema džuskanja, ali se u svakom momentu vodi računa o svakom pokretu, je li ti to negde sve onako pripremljeno na vreme ili tebe scena ponese? Scena me ponese, nema ničeg pripremljenog, zaista onako pomolim se Bogu i zahvalim što imam prilike da izvedem nešto na čemu sam radila, onda stanem i pesma, emocija i taj trud, onako vraćaju mi se kako sećanje dok pevam pesmu, ja se sećam raznih anegdota, ja se sećam, joj, evo ova reč nije trebala tu da bude ja bila ili smo je zamenili nekom novom ili bože koliko je Marina imala poteškoća, koliko je Vlada imao u melodiji, u stvaranju i
Srećna sam i to se vidi i energična, ali zato molim te, nemoj da uplašiš ove ljude koji vole moje nastupe i moju publiku, ja na nastupima ništa manje ne igram. To mogu da zamislim, da. Nedavno si bila u Beogradskom jednom klubu i ja sam bila, baš se onako zapalila. Hoće biti ponovo nešto za beogradsku publiku? Hoće, hoće, već 14. Tarapana i dalje nastavljamo saradnju sa Goti klubom, to ne znam baš datume, morat ću da objavim. I opet Tarapana za mesec dana, već unapred sada zakazuju. Zna se ko, mislim, danas stvarno najveće zvezde samo nastupaju po beogradskim klubovima i mogu slobodno reći da si ti sad negde tu. Nije nešto skupo, odmah da ti kažem, ne znam zašto ga zumiraš, sve je uložila u CD. Da. Ne robujem markama, zaista, da. Ali opet imaš stila. A zato je tvoja jakna fenomenalna, iako ne robujem markama. To možda, eto tako, ponekada imam u ormaru, da. Da, da. Ali stvarno i deluješ za ženu od stila, mislim, devojku, ženu, kako god. Jel ti pomaže i dalje neko u tome ili sama? Imam pomagače, ljude iza izloga, u senci. Gordana Manojlović, Ana Šajn, moja prijateljica, Mina, Ena za šminku, Aleksa Lovi i tako. Mnogo, mnogo ljudi stoji tu. Moramo da prokomentarišemo ovo što se piše po novinama ovih dana. I to ti je tako, kada je neko lep, uspešan, ajde da mu nešto nađemo, pa kopaju na sve strane. Kako se ti negde boriš sa svim tim? Pretpostavljam da ti je negde danas možda i sve jedno, posle svih tih naslova i natpisa, jer se puno piše i priča o tebi. Lepo si sve rekla i ja ne bih volila uopšte da komentarišem razne priče koje se nekako lepe za moje ime, ali evo prokomentarisat ću zbog vas koji ste ovog puta i došli i zaista uvek me ispratite lepo i lepo obavestite ljude šta se dešava trenutno kod mene i zbog svojih fanova i publike koja me voli. Kada sam ušla u ovaj posao, svesna sam bila da ovaj posao nosi i ružne i lepe stvari i da je samo pitanje momenta kada će mi se nalepiti neke etikete ili razne situacije. U poslednje vreme je to ista priča, samo se akteri smenjuju. A ja mislim da sam dokazala i svojim radom, svojim postojanjem, svojim ponašanjem da nikada ne bih dozvolila da radim nešto nemoralno što bi ugrozilo moju reputaciju, moje vaspitanje i moje da kažem, postojanje. Pa nekako sigurna sam da je mnogo bitnije ko kaže nego šta kaže i da li ta osoba uopšte ima kredibiliteta i da nekako sve se vraća i svakome po zasluzi se vrate neke stvari. Da, i to si lepo rekla, negde stvarno obraćaš pažnju na svoje ponašanje i vidi se da nosiš vaspitanje iz svoje kuće, ali jel ti demantuješ i ako te pozovu novinari ili ih tužiš? Mislim, opet to mora nekako im stati na put, ne može opet toliko stvari da se stalno vrti u krug, a da ti kao ostaneš i da se ne pomeraš. Da. Pa mislim da sam sve rekla ovim, verujem u svoju publiku i verujem u ljude koji me okružuju i verujem da sam dosta toga pokazala i tek ću pokazati da takve priče, mislim, ne treba da me dotiču, za sada me ne dotiču, vidjet ćemo kasnije. Bravo, Mico, to sam i očekivala od tebe. Ti si jedan borac, to se odmah vidi. E, reci mi, šta kažu kolegi za tvoje pesme? Svakog dana mi pristižu poruke, znači veruj mi, vidim i na onoj opciji story takozvanoj na Instagramu da sve kolege kače pesme. I novinari, samo da ti kažem. Novinari, da nekako album je odjeknuo onako kako sam želela i čim progovorim o pesmama meni je vruće i sad ću lepo skinem. Da se skinem. A jesu i tebi favoriti Boginja, Mogla sam, Istanbul ili su ti sve pesme? Znaš, ono, kao Majci i deca. Da, da. Pazi, jeste, sve su moje, sve sam ih birala, ali toliko ih volim i toliko sam puna energije, da ja mogu ekskluzivno da ti otkrijem, da trenutno pravimo koncept za treći studijski album. Ti si car, majke mi. Imamo dobru energiju, mislimo da trebamo da iskoristimo u momentu, ne da radimo onako tendenciozno, dođe vreme za album, pa sad ćemo raditi, nego ovaj put sam nekako i sebi dokazala da se isplati ono moje na vreme krenuti i kako osjećaš i kakvu ideju imaš, tad je sprovesti.
Tako da evo već sada znam u kom ćemo smeru ići za treći studijski album. Svaka ti čast, mislim, stvarno nemam reći. No šta, neke zvezde Granda su na sceni po 5-6 godina i nemaju hit i oni to priznaju. Meni često u emisijama kad ih pitam šta su ti negde planovi i ciljevi, svi kažu pa ja bih volao jedan hit, jednu ličnu kartu, a ti si od samog starta nekako krenula sa tim hitovima. Je li to sama prepoznaš ili imaš pomoć drugih ljudi ili prosto imaš taj njuh za to? Nikada nisam jurila hitove. Milion, ne milion, nego recimo 5-6 trenutno velikih hitova kod nas sam ja odbila samo zato što se meni nije uklapalo u tu koncepciju kako ja želim svoje ime i prezime da prezentujem. I prosto kome je suđeno tome ode i sve te velike zvezde su stvarno napravile veliki uspeh sa tim pesmama i prosto mislim da su te pesme trebale baš njima da odu. Ja radim pored toga, izvini, što radim sa mlađim autorima koji potpisuju ovaj moj hit single Sexy Senorita i radili su na ovom albumu, po prvi put saradnja, to smo sve već rekli, sa velikim imenima, što balkanskim, što našim, i ovaj, ja sam presrećna zbog toga. Ćao! Snimaju putnici zaposleni na aerodromu, da, da. Pa radnik, da, da. Ja sam prepoznala. Ćao. Mico, upoređivali su ti sa Severinom u duetu sa Alenom, da onako negde imaš taj njen seksi pil, da, to sam videla po nekim forumima, pa da onako, kao da si njena naslednica, mada meni imate tu neku harizmu neopisivu, zajedničku, je li ti to imponuje? Shvatam kao kompliment jer je ona baš seksipilna žena i zrači ono, seksipilom i hvala lepo. Eto, baš jedna pesma koja je kod nje u njenom izvođenju veliki hit je namenski bila rađena za mene. Je li tako? Tako. Dobro, ti zaista posjeduješ taj X faktor? Koja? Koja? Kamerman. Da. Pa, veliki regionalni hit trenutno. Tika, taka. Čak i Kolja zna čovek. Tako vi lepo edukujete ovaj, ne da kažem osoblje, nego ljude iza kamera, pa moraju i da se ubace. Sve moraju da se. Potrebno ovaj, da izvuku neku. Suflira čovek. Da. To bude što bolje, uspešnije. Ti si neko ko zaista ima taj X faktor. Mislim, ja sam te stvarno nahvalila danas u ovom mini intervjuu, ali ja to prvo zaista stvarno mislim. Kada ne mislim, ja to i ne govorim. Imaš taj X faktor i imaš sve negde predispozicije da budeš ozbiljna. Ajde, ne kažemo sad svetska, ali i evropska zvezda. Je li imaš možda plan za neko evropsko tržište, pa nešto na engleskom? Ajde kažem da me očekuje jedan put za Pariz, ne smijem ništa da pričam. Nisam osoba koja pretenduje ka nekoj svetskoj karijeri. Zaista, zadovoljna sam gde sam. Ja sam iz Švajcarske došla ovde. Mislim, svi govore da sam luda, ali ja volim ovaj narod, volim da pevam na našem jeziku, jer smatram da je tako najbolje mogu da prenesem i emociju i ono što želim da kažem. Jel planiraš da snimiš neki pravi narodnjak? Pa za sada ne. Jel te pita Popović kad ćeš neki narodnjak? to me pitaju od trenutka kada sam se pojavila u Zvezdama Granda i prosto ja odem do firme i kažu oni, dobro Milice, kad ćeš narodnjaka? Neko ja kažem, neću, pustite me da radim ono što hoću. Ti nisi normalna, vidiš da narodnjaci prolaze. Ja kažem, dobro, ja pevam neku muziku koja meni ovaj, leži. I ležim i ispunjava me i prosto ovaj, dokle god to ima svog kupci, dokle god meni narod veruje, kada otpevam nešto, mislim da je to pravi put. Da, i negde si tu originalna i to si što jesi. Ja slušaš narodnjake možda privatno? Obožavam. Ozbiljno? Obožavam. Ali ne voliš da ih pevaš? Volim i da ih pevam, ali prosto, ne znam, morao bi da bude baš neki narodnjak autentičan, jer čini mi se neko da se pevači u poslednje vreme ponavljaju, što u interpretacijama, što kao da uzmu neke stare pesme koje su bile hitovi pa malo promene akorde i to stvarno bude hit zato što je to u krvi našeg naroda. Ja smatram da smo nekako svi mi prolaznici na ovom svetu, pa eto, imam priliku da ponudim nešto novo, da budem inovativna i potrudit ću se da ostanem dosledna tome. Da, i da ostaviš neki svoj pečat, kao što si rekla, to je jako lepo. Znači, treći album se snima, ja se zna otprilike kada, šta? Kako ćeš ti to sve postići? Ne, ove sledeće godine, ali na vreme radimo i polako. S istom ekipom? Ista ekipa, naravno. Svi koji su bili na ovom albumu nastavljaju saradnju sa mnom.
Baja papaja, to se toliko komentariše da tebe moram da pitam, i spot je toliko lep i svetski izgleda. Otkud to sve? Jesi negde tu malo učestvovala? Pa morali smo jednu pesmu da stavimo, tako, koja je u bom fazonu i nešto novo, drugačije. Raduje me to što su deca najviše zavolela tu pesmu. Često dobijam komentare njihovih roditelja: hvala ti Milice što više ne moram zum da slušam do obdaništa, nego sad slušam i Baju papaju. Šalju mi klipove deci i ja se onako baš radujem, istopim se, jer to je najiskrenija publika i eto, drago mi je. Znači ima za sve, od 5 do... To je jako poučni, iako neki misle da je to neka lagana pesma, catchy, jako je poučna ako prevedemo one... Se malo udubiš. Tako, ako se malo udubiš. Iako manje gledaš Milicu u spotu, nego slušaš ono što peva. Tako je. Mico, ništa, mi ti želimo puno sreće. Hvala ti što si negde nas ugostila ovde na aerodromu. Da, pa ovo je moja druga kuća, nema problema, kao da smo kod mene. Da, negde je ovde najbolje da te nađemo, kada ne znamo gde si, samo dođemo na aerodrom. Želimo ti da večeras stvarno onako gori Sarajevo, sutra Leskovac i onda se vrlo brzo družimo u Beogradu, može u Tarapani. Hvala puno vama i ovom divnom kamermanu iza i tebi i prosto vašoj redakciji, uredništvu, svima što me zaista uvek ispoštujete, a ja moram da vratim nekako to poverenje, pa sledeći put kada se budemo videli, obećam da ćemo eto, jedno 5 CD-a pokloniti. Da, meni nisi donela. Tebi, kamermanu i ljudima koji se budu javili, a koji vole moju muziku. Kad ih budeš imala, pošto ih sada nemaš. Potražit ću, pošto mi Popović rekao da ih nema na grandu, pronaći ću nekako. Da. Hvala ti puno, Mica. Molim. Hvala.